dobro večer. A pa mi ostali možemo da napustimo emisiju, Panda, izvoli, uživaj. Mirka, pa dobro, majku mu. Dobro večer. Mirka! Tu sam! Pa jutro sam ti rekao, ženo, kad zove... Ti se bolji vič od ovoga! Kad zoveš, pile, stišaj TV, nemoj mi, diskus mi, zbog tebe sam se iščašio. Slušaj, dajem ti lek! Ajde, molim. Dajem ti lek! Daj mi. Da ti lečim. Daj onaj stan, duplex, prepiši. Ajde, prepisat ću ti sve, slušaj šta ću da ti dam. Morat ćemo se naći sami da te ja izlečim. Kako bi ti mo, piši mi kako izgleda to. O, Boga mi lepo. Kako lepo, Mirkić? Kako, šta se bojiš? Ne bojim se, Mirkić, nego ti znaš da ja sad nisam baš pokretan puno, mislim. Pa ja ću da te pokrenem. Misliš ja da legnem i da se opustim? Ja. Zola poza što bi rekli. Čekaš, ja ali da se gotovo jediš se i bez. Ali da se ne opustim baš totalno. E, slušaj, želim da pozdravim sviju u studiju. I Cviju, i Trike Fix, i Kendija, i sve pozdravim. Jeste. E. Kada gospodin je sad rekao nešto vama, ja njih obožavam, ali hoću odmah da kažem nešto. Slušamo. Dalila i Dejan se neće venčati, neće biti zajedno. Kako to misliš? Lepo. Pod broj 1, pod broj 2, Maja i Anjuš za par dana se razilaze i onda će biti zajedno moj simpatizer, mislim, volim ga kao, ovaj, kako da kažem, kao učesnika. Trećeg muža. Neću trećeg muža, kao učesnika, onog visoko, kako se veše. Janjuš možda. Onaj mi je pomislao cara. Dobro. E, Janjuš i Maja će biti ponovo zajedno. Aha, šta će car da radi? A car će, da ne kažem šta... U pušionici, tamo da. A Dalila će ispasti iz zadruge. Kako misliš, Dominkić? E, lepo! Uradit će nešto što neće trebati, ona će izaći iz zadruge. Jeste da ona ima u produkciji gore jednoga švalera? Država, mogu reći slovo moj. Ne, Mirka! Mirka! Mirka, ti imaš švalera u tako reći produkciji na slovo P! Pa ti si moj švaler! Pa to ti kaže, Mirka! Jao Bože, kakav pogled! Mato! Slušaj, ljubi! Kaži, ljubi, kaži, mila! Ti si moj švaler, ti da ćutiš kad ja pričam! Ništa, ne mogu, kako ću ja to, ne mogu tako da budu. Dalila ima švalera u produkciji. O, Mirka, sve si do sad, znaš šta je problem, to ti je to. Znaš ono, kao da mleko i onda obori ovu, kako zove, kofu, kantu. Da. Ali najozbiljnije, pa čekaj da vam pričam. Sve lepo pričam i sve dobro i onda... Taman si oblikovala tortu i gurnu je i vrat. Znači ti si sve lepo ispričala i onda si rekla, kontrolišu nas ovi od ozgo, kako je od ozgo, pa ovi. Pa lepo sam istinu. Na, za ih ne čuješ? Ništa, ljubavi, to je. Žena ima švalera gore, on u produkcije, pazi. Okej, okay. Ja ti, ništa ja tebi ne... Čovjek, pazi šta će, šta sam ja rekla. Šta ću ja tebi reći? A ovo, gospodina, pozdravljam, svaka čast. Važi, hvala ti, ajde. A šta ti bodeš se tu, nisam vidjela šta si radio. Jel sam bogvene? Vampir neki mi krv isiso, Mirkić. A šta sam ja bila preko noći? Jesi, a? Pa pogrešila si i mjesto. Slušaj, lek ću ti spremiti, ima da ti izlečim, da trčeći dođe do mene. Ima, ima. Ovaj kupoprodajni ugovor, u stvari ne, kako se to zove kad se prepisuje? Lek ćemo srediti. Majko, da meni stava dopega, imam ja 3 komada. E, darovni ugovor spremio, imaš ti, ona ima duplex jedan fin na Zvezdari. I to će odmah išći da mi reši, vidi. Pa, e, znaš kako ću da vežbam? Penjem se i silazim iz stepenice. Slušaj, na Dorčulu! Na Dorčulu. Na Dorčulu. Na Dorčulu. Pa dobro, šta ćeš, ajde, eto sad. A, dobro, ajde, pa nema, ne, dobro, može Dorčulu, ajde, ajde, zeba, niške ti, ja. Ja se privlačim tu Zvezdara, to nema zeba. Da, mislim i Zvezdara. Neno, ti si zbog Kristijana, to mislio. Nije, šta sam ja mislio, nego sam ja mislio tu, znaš, kad god je nešto, odmah grad blokiraju, a tamo kako, izađem iz kuće maraton, izađem iz kuće ova šetnja, izađem iz kuće ona, što razumeš? Ne treba ti prevoz, ništa na Dorčulu. Ma čoveče, tu, gdje je Jay bio, čoveč? Najde je bio Jay! Kod pizzerije. Ja i Jay i ti! Ajde, taj darovni ugovor, pravi Mikić, volim te, čao Mila, čao! E, ljubavi! Ajde, ujutro čujemo! Ujutro čujemo, čao! Ajde, pitaj, pitaj to gospodine, jel ima u mene nešto? Jel te volim ili te ne volim? Vidiš ti, Čisani, da li ona mene voli ili me ne voli? Obožavate. Obožavam.
Eto, Mirkić, čula si sve. Vidi, istina je negde tamo. Znači, dolaziš na Dorčul, ona, ti i Jay.